Predsedniče, vi ste rekli da ćete pokušati da čujete ljude šta kažu, šta je potrebno da se uradi u naseljima. Jeste da nema dovoljno para, ali svaki detalj koji se bude uradio znači za njih mnogo. Ja hoću najpre da kažem da je opšte poznato da je naš vodovod jedan od najboljih u Srbiji i da je vodosnabdevanje Pirota kompletno, možda najbolje rešeno u Srbiji, ali uprkos tome ima nekih problema, kao što sad vidimo ovde na nekim drugim visinskim zonama je slabiji pritisak, pa i to, evo, rešavamo uspešno. Hoću da najavim da će uskoro biti i jedno veliko selo koje nije imalo vodu, da ćemo i taj problem rešiti, dakle za nekih 10 do 15 dana očekujemo da selo dobije vodu. Hoću da kažem da nam je u narednom periodu cilj da asfaltom stignemo do svake kuće u gradu, zbog toga što smo najveće gradske probleme rešili, hoćemo sad da posvetimo pažnju običnim ljudima i njihovim problemima, dakle voda, vodosnabdevanje i u gradu, asfalt do svake kuće, ali tako će biti i u selima. Dakle, hoćemo da od Pirota napravimo zaista jedan lep grad za življenje.